Jedno. Ja sam Velja. 3 komada sinova. Otprilike tvojih godina, jedan sin ima 17 godina. Nisam se raspravio, Znači, radi se o tome da deca saznaju od jednog dva. Drugim rečima, svi ovde ste plivači, je li tako? Da. Pošto svi sa bazena. To je puno diskriminacija. Moji roditelji na neki način ponekad samo usmerili. Dakle, nisu stari do, ja mislim, na 6-7 godina. I koje jako, ne moji roditelji, ne moje okruženje, jer sam ja interesantno i on je davao tako neki bosak, pa ja nešto hoću, jedan model, u stvari, veliko. Sa ljudima čije su namere iskrene, plemenite, poštene. Međutim, imate čega. To je isto kao, recimo, želja mog oca je bila da budem lekar, ali ja baš ne mogu krv da gledam. Tako da sam ja...